ovog petka gost u emisiji Scena, jedan od najboljih srpskih glumaca, Tihomir Stanić. Ova vrsta razgovora je nešto na što pristajem i što rado i što znam da doprinosi isto možda većoj gledanosti onog što sam uradio. Možda je ovo put da publici približim ono što je stvarno neki produkt mog profesionalnog rada. Neće Andonović, neće Bošković, nećete ni vi ovde prisutni, sem izuzetaka. Dobro, dobro. Onda će đavo da bude kriv što u vladi nisu sposobni i zaslužni, već lojalni. U razgovoru za emisiju Scena, poznati glumac otvorio je srce i ispričao nam priču koja sadrži sve važne situacije i detalje, kako iz profesionalnog opusa koji je ostvario, tako i iz njegovog privatnog života, za koji se nikako ne može reći da je uvek išao samo uzlaznom putanjom. Ja sam od rane mladosti pio i mislio sam, bio sam ponosan zbog toga što pijem i bio sam ponosan zbog toga što mogu mnogo da popijem i bio sam glavni u društvu jer sam mogao najviše da popijem. I na kraju sam završio tako što sam pio 2 litra alkohola svaki dan, žestokog alkohola. I ja se i dan danas ponosim na tu činjenicu, zamislite. Mislim, to je strašno loše u društvu, u odgoju, u vaspitanju, u svemu. I onda sam, sticajem okolnosti, snagom volje i karaktera, 1. aprila 2002. godine sam prestao da pijem. Drago sam nešto, eto. Drago! Čekaj. 100 puta sam ti rekao da ja to ne radim za svoju korist, nego zbog ljudi koji zaslužuju školsku spremu, a nisu imali mogućnost da se iškoluju. Dobro, ipak ne razumijem zašto nećeš da uzmeš. Zato što ne želim da se bavim sumnjivim rabotama. 81. sam prvi put igrao u pozorištu, 28. marta, na dan pozorišta. Statirao sam u predstavi Dolnja zemlja u Srpskom narodnom pozorištu i kupio sam sebi jednu knjigu. Napisao sam posvetu na toj knjizi Tihomir samom sebi u obliku dara, parama od prvog honorara. Emisija Scena sa Tihomirom Stanićem na programu je u petak 10. maja od 21 sat i u repriznom terminu subotom od 12.15. Mnogo pozdrava gledaocima emisije Scena od glumca Tihomira Stanića.